radim kostiće, da, izjavu i to. Ali u čekama o kostiće možete vi, možete iz agencije. Ukazati ovo što Evropska banka za regionalni razvoj vodi posao koji je iz fondova Evropske unije. Vidim da ima zainteresovanih dobrih kompanija ovde koje su spremne da iskoristite mogućnosti, a mi ćemo čuti kako. Hvala vam. Ja sam Dušan Akić, radim kao tehnički konsultant na ovom projektu zajedno sa kolegama. Imamo zadatak danas da vam predstavimo program podrške.